To je međunarodni saobraćaj. U samom startu je bilo nekih problema, tim pre što nismo mogli da dobijemo stajanja u Segedinu. Ona, po našem mišljenju, nije loše, zapravo nije loše zamišljenje, ali prosto očigledno da vreme nije bilo odgovarajuće, nije bilo naklonjeno. To je kriza, zatim protest naše konkurencije u Mađarskoj i slično.